Dobro večer, ja se ovdje nalazim sa Jelenom. Dobrodošla Jelena, kako ste? Dobro večer, bolje te našla, odlično sam. Hvala. Trenutno smo u Čikagu, subota večer, decembar 18. Koncert počinje za par minuta, a već ima preko 200 nešto ljudi. Linije ispred ljudi čekaju da uđu u koncert, znači večeras ima da bude izvanredno. Kako je bilo sinoć, pričajte mi? Sinoć je bilo fenomenalno, preko 400 ljudi, zaista atmosfera je bila paklena i stvarno sam iznenađena da ljudi znaju dosta naše pesme. Stvarno sam prijatno iznenađena. Ja sam čuo mnogo lijepih komentara posle koncerta da je svako uživa, znači Darko je razbio i vi ste... Drago mi je, pa mi smo se baš trudili. Ja, pa preljepa dama kao što ste vi. Naravno ćete gledati sve otpune, super. A u nedelju, to jeste sutra ste u St. Louisu, tamo očekujem isto da će bude izvanredno. Jasno. A nešto za vašu publiku? Pa sve ih puno pozdravljam i zahvaljam se na podršci što su uz mene, sve moje fanove sa Facebooka također i dođite na koncerte mog kolege Darka Azića i na moje koncerte. Znači, to je to za večeras, idemo sad lijepo se provedemo, da uživamo, neće do 6 ujutro, znači idemo žurka do zore koji uvijek. Tako je. Pozdrav za sve, samo za vas je bila Jelena i DJ Lopo. Ćao, čao! Ćao!